I ćao ljudi, i danas snimamo neku igricu koja je baš zanimljiva. To je kopija neki igrice koje ja nemam pojma. Pa ja ću se zabavim. Eto, evo gore. To sam ja bio kad sam bio mali. Eto na posao. Što se ova deca ne valjava ljudi. Što kako je ovo super. A da mi više ovo. A da peremo zube kao ja. Mi, sad kad se zube kakimo. Mislim da obavimo svoj posao. Pa se vidi ovo, kako je ovo smiješno. Ok, ovdje ćemo ući u kadu. Čak i tako ja se sapunjavam. Tako se ja perem. Da spremam i muški peškir. Da, što obišemo. Da ne trušim struju. A neće tato da kupuje nešto struju. Šta će mi to? Nije da vuču bebu. Beko moj, mali beko. Imam neki crtanih da pustim. Kaj ovo ljudi je smiješno, jako. Ne muzika, ne muzika. Da smanjimo. Evo ga muž silazi. Ribicu smo dobili. Stojimo. Isključimo. Nešto će nas. Ajde, spa. Ajde ti. Nemoj ti da držiš tu. To nije za malu djecu da držiš to. Bože, ovo ne mogu ja ovo ne razumijem. Sipali smo vodu, sipali smo vodu. Da pravimo, kako se zove, kafu. Dobro skrbanimo da se ne... Da nemamo šećera, ljudi. Ovo je metala. Nasipamo pa ja ću pijem. Da ja stavim tamo. Stavim sve ove zavese. Pa mi smo seljaci. Šalio sam se. Da ti ćeš tu da puziš. Pa ćeš ti dete.
ti aj, budi tu tamo. Upali svetlo. Tu ćemo naše dete. Što će sva deca da se igraju? Da vidite. Da, evo. Dobijamo cvetove, eto se, super. I to je to za ovaj klip. I čao.